Na dobro poznatom mestu, u hali 3 Beogradskog sajma, preko 400 izlagača predstavilo je oko 3000 tradicionalnih prehrambenih proizvoda na ovogodišnjem sajmu etnohrane i pića. U moru delikatesa kojima je bilo teško odoleti, našli su se već dobro poznati ukusi, ali i oni koji su baš na ovoj manifestaciji premijerno prikazani javnosti. Jedan od njih iznela je porodica iz Smedereva, čiji carski sirevi ni najveće gurmane ne ostavljaju ravnodušnim. Trenutno što smo izbacili nešto novo, to je sir, naš sir sa šafranom, sa prvim srpskim šafranom koji, znači, proizvodi se ovde u Negotinu, po ceni mnogih, izvanredna kombinacija šafrana i sira. Znači, sirevi sazrevaju od 6 meseci, pa neki i do 2 godine. Znači, ne mogu da izađu iz komore za sazrevanje dok ne napune 6 meseci. Još jedan mlečni delikates osvojio je velike simpatije Beograđana. Pravo iz vinogradarske župe stigao je pečeni sir. Ovaj put smo vam doneli pečeni sir sa domaćom slaninom, zatim pečeni sir sa goveđom pršutom koji smo pekli na puteru i sir sa slaninom mangulice. Ideju je osmislila moja mama jako davno, tamo 90. kada sam ja bio student. I tada smo imali krave i mleko na gazdinstvu i ona je svašta nešto probala i došla je do tog nekog recepta koji i dan danas je potpuno originalan. I kada smo pretraživali CSI indeks tražeći da li u Srbiji, u Evropi postoji neka tehnologija koja je slična ovome što mi radimo, nismo mogli da nađemo ništa slično. Ne dodajemo ni jedan E broj, nemamo ni jedan konzervans, ni jedan pojačivač ukusa, znači sirevi su potpuno prirodni. 10 litara mleka ide u kilogram sira, zatim 11 nedelja i više od 11 nedelja zrenja i onda se peku sa nekim od dodataka koji opredeljuju njihov ukus. A oni koji su hteli da mlečne specijalitete preseku suvomesnatim delikatesima, znali su gde će se uputiti. Ka štandu jedne zlatiborske porodice. Glavno vam je da imate dobru sirovinu. Kad imate dobru sirovinu, onda imate i dobar finalni proizvod. Kad imate dobru sirovinu, to se sve lepo obradi, usoli i naravno onda dođe sušenje na bukovim drvima. Za sve to je takođe zaslužena to strujanje vetrova i ta čuvena ruža vetrova na Zlatiboru, bez koje to sve ne može da bude tako kako jeste. Ne može se pršuta zlatiborska sušiti u Vojvodini, u nekim ravnicama gde nema strujanje vetrova. Pored već nadaleko poznatih proizvoda zlatiborskog kraja, poput goveđe i svinjske pršute, užičke kobasice i slaninice, porodica Brković za etno sajam hrane i pića spremila je jedan netipičan delikates. Taj neki proizvod po kome se danas ovde baš razlikujemo od ostalih su čvarci sa mlekom, koji su za jako kratko vreme postali vrlo atraktivni. Ljudi ih mnogo kupuju, a izuzetni su. Porodica Stević iz okoline Požarevca, koja u proizvodnji šampinjona i bukovače već 3 decenije uspešno pliva, rešila je da unapredi poslovanje, te je tržištu ponudila proizvode o kojima se sve glasnije govori. Naš proizvod su marinirane konkretno šampinjone i bukovače u ulju, belom vinu sa začinima, bez konzervansa, sve se ručno pravi, nekoliko sati kuvanja i to je ta vrsta pasterizacije. I od skoro imamo ove namaze sa dodatkom posebno suvi šljiva, onda ljutog i rena. Kada se završi sa slanim specijalitetima, red je da se pređe i na slatko. Ni tu ponuda nije bila manje inspirativna. Momke poznate kao farmeri sa asfalta, naša ekipa srela je ovoga puta na domaćem terenu. A kako su oni spojili staru bakinu recepturu i savremenu tehnologiju i trendove u proizvodnji voćnih namaza, otkrio nam je jedan od njih. Nas dvojica smo dva mlada inženjera voćarstva i vinogradarstva, rođeni Beograđani, koji su nakon studija rešili da se bave proizvodnjom voća i naravno logično je da nas je put odveo van Beograda na selo, gde smo pokrenuli svoju proizvodnju voća i uvidevši sve probleme, pre svega sa tržištem, otkupnom cenom i tako dalje u proizvodnji, rešili smo da deo voća počnemo da prerađujemo u voćne namaze. Naši voćni namazi se razlikuju od klasičnih džemova, pre svega zato što stavljamo minimalne količine šećera.
dovoljno je čisto da voće može da se konzervira. Ne dodajemo nikakve konzervanse, nikakve aditive, emulgatore, čak ni zgušnjivače. Kraće kuvamo od klasičnih džemova, tako da bolje sačuvana i struktura i hranjiva vrednost našeg voća. Zato unutra možete naći i komadiće voća. Znači, ovo je, da kažem, zdravija verzija džemova. Još jedna petočlana porodica pre 3 godine odlučila da se upusti u novu poslovnu avanturu, a ona ih je odvela u selo Slavkovica i ovo su slatki plodovi njihovog imanja. Mi porodično živimo u Beogradu, ali smo kupili imanje na Rajcu i tamo proizvodimo plodove našeg imanja. Nešto toga jeste namaz od maline, sok od maline i od kupine. I da bude što prirodnije, radimo bez šećera i bez vode. Tako da sad smo u procesu uzimanja organskog sertifikata, zato što je to proces, pa da se to nam treba malo više vremena, ali idemo ka tome. Na kraju smo doneli odluku da se dodatno zasladimo i zato smo posetili štand Beogradske dame, koja životne i poslovne muke, kada je postala tehnološki višak u firmi, rešila tako što je napravila jedinstveni ratluk. Maline su srpski brend u svetu i mi pravimo ratluk od maline, bez veštačkih boja i raome, to po recepturi iz 1936. godine. Naše maline su sorte Vilamet i Zarilja. Znači, to je sorta koja je najslađa. Cela malina se stavlja u ratluk kad se kuva i mesi. Bez dileme na ovogodišnjoj izložbi domaćih prehrambenih proizvoda svako je mogao da pronađe nešto po svom ukusu. I što je još važnije, iz godine u godinu ponuda je sve bogatija i drugačija. Te ukoliko ste propustili 14. sajam etno hrane i pića, ispravite grešku u novembru sledeće godine.